novi prozor, novi izazovi i, da kažem, novi igrači, novi saigrači. Čak nismo ni kompletni u odnosu na prošli prozor, tako da nas očekuje jako brzo prilagođavanje jedno na druge, tako da moramo da imamo veliku koncentraciju da bi taj proces bio što lakši. Takođe se slažem s Markom da će biti sigurno veoma tvrda i teška utakmica za nas zbog tih razloga. Na nama je da se što bolje pripremimo i da budemo fokusirani, da odigramo što bolje meče i da dođemo do pobjede. Uradili smo analizu naše igre od prethodne prozora, gde mi možemo da poboljšamo igru i mislim da će to biti i naš game plan, da što bolje te ulaze u napad odradimo i našu odbranu, da nametnemo na svoj ritam. Ono što znamo da imaju dva iskusna beka koje ćemo morati da limitiramo i da im otežamo da igraju, tako da više ćemo se skoncentrisati na nas i da u ova par treninga što bolje pripremimo meč. Pa jeste, veoma je nezgodno igrati ove prozore, jer ulazi se u drugačiji sistem i kažem i u drugačiju atmosferu, nekako morate jako brzo da se prilagodite i da neke stvari zaboravite koje su se desile prethodnih dana i da pripremite glavu za nove zadatke, za novi game plan, tako da veoma nezgodno za sve, i za igrače i za trenere, tako da je jako nezahvalno. Međutim, kao što znamo da moramo to da prođemo i da se od nas očekuje da odradimo posao na najveći mogući nivo i nadam se da ćemo to uraditi. Sigurno nam to znači da bi prikupili samopouzdanje za sledeću utakmicu koju igramo u gostima, tako da nadam se da će nam publika pomoći i da dođemo do pobjede.